Naravno, spon je savršen. Uzimamo wood za početak, im pravimo neke osnovne alatke. Pravimo pickaxe, pravimo sekiru. I ono nešto zaboravljam što možemo da radimo jeste da uzimamo seedove konstantno, pogotovo što smo u ovom savršenom biomu za ovaj mod. Treba nam ukupno 8 seedova da bismo napravili bilo koji recept. Imamo ovce ovde, tako da ćemo uzeti, prvo smo dobili mutton. Ok, ajmo da vidimo. I recept bi po nekoj logici trebao da izgleda ovako. Let's see, možda je sa vunom. Evo ga, sheep seed! Bed je napravljen, to je super. I trebali bismo da napravimo hole. E, imamo tamo novo malo dole parče, tako da ćemo tu sada da ishouvamo ovo. To je dobro. Pogledajte, what the f*** je ovo, šta se dešava? Pogledajte kako vire zemlje, kako i noge vire zemlje, znači pogledajte, ove noge joj se vide. Kako je smešno, vidite ovo. Ajmo da uzmemo cveće pa da napravimo komposter i onda ćemo da napravimo bone meal, ali pre toga, hello. Prebacujemo ovo u dva reda slebova, evo ga. Svo ovo cveće roknemo ovde. Molim te da dobijem dva komada. Yes! Da vidimo da li će da poraste, trenutak istine. Nema veze, stormovat ćemo svo cveće koje imamo ovde, znači uzet ćemo sve što vidimo, napravit ćemo mnogo bone meala. A, bone meal, I guess. Dođi vamo, dođi vamo. Daj mi bone meal, to je bone, no. Ok, imamo iron ovde, to je super. Da li je naša ovca napredovala? I please, recite mi da jeste. Nije, nije porasla, treba da poraste. Ok, nećemo kukati i nastavit ćemo pravimo pogani bone meal. Ok, imamo 3 bone meala, please, nešto uradi. Ništa se ne dešava, oh my god, šta da radim? Možda ovim hovom treba nešto... Bruh. Kliknemo. Aww. Ok, sad već trolujem. Iskreno nema veze. Sad čekat ćemo ovcu da poraste prirodnim putima. Mi ćemo za sada da siđemo dole da pokupimo sve ovo. Možemo da napravimo zombie seed. To, dropovo je rotten flesh. Let's go. Ok, prvo moramo napraviti ferns. Moramo da ispečemo svu hranu zato što nemamo ništa hrane. Pravimo stone pickaxe, mada koliko vidim već imamo ovde nešto irona, tako da je to super. Ok, dok mi to čekamo da uradimo, ajmo da probamo da napravimo zombie seed. Mislim, ne znam zašto bi iko to želeo da napravi, ali možemo da napravimo zombie seed kao što vidite. Pogledajte kako je lep, izgleda kao pravi zombie. Možemo da napravimo jedan kram i od ostatka irona ćemo da napravimo shield i napravit ćemo water bucket. Mislim, mi možemo zasaditi ovog zombija, pogledajte kako on stoji, on uopšte nije nakrvljen, na primjer, on lepo stoji. Vidimo da li možemo da dobijemo pig seed. Seedovi su spremni, let's go, the moment of truth. O, možemo napraviti pig seed, pogledajte kako je slatko. Evo je svinjica, kako raste. Mislim, sve je to super što oni rastu, samo meni nije jasno kad će oni da prastu. Oh my god, evo je krava, možemo da napravimo cow i horse seed, let's go. Šta smo dobili? Oh my god, znači dobili smo i beef i leather, ne moramo onda da dobijemo konje zašto se od ledera pravi horse seed. The moment of truth. Cow seed, znači isto je sve, isto izgleda kao sve druge životinje. I zasadimo kravu, ne, hoću da je vidim. Oh my god, kako je glupa, zasadila sam je pogrešno. Pravimo zatim horse seed koji se pravi od ledera, isto izgleda kao konjić. I ovo je izgledalo sas. I dalje izgleda sas. Ne, moramo okrenuti konja. Oh my god, on neće se okrenuti. Drugačije svi gledaju u istom smeru. 3 godine kasnije sam uspjela da nabavim samo bone meal i molim samo da bone meal radi. E, šta sada? A, ste čuli kako se čuje? Oh my god. I dobili smo seedove nazad. Oh my god, upropastila sam ovaj zombie seed. Ok, zombie seed je nebitan. Čekajte, čekajte, koji smo mi seed dobili? Dobili smo nazad jedan sheep seed. Let's go. Ok, možemo posaditi ovog zombija usput, ali mi smo dobili celu ovcu nazad. Ok, ja mislim da je vreme da napravimo zapravo neku sekiru, inače nećemo moći ništa. Hello. Daj, mi tako možemo da spravimo beskonačnu farmu čega god hoćemo. Let's go. Ok, porasto je. Kako se nije se zapalio? Mislim, kao vama je okej ako hoćete praviti neku XP farmu, ali generalno kao beskorisno je. Ću uzeti još malo seedova i ću ići dalje, da bi nam prosto ostalo još seedova, na primjer ako odemo u nether, da bismo napravili neke nether seedove, ako odemo u end, da nam ostanu end seedovi itd. Tako da će nam... Oh my god, what is this? Friday ne vide nas odavde, tako da ćemo uzeti ovo svakako će nam značiti za neki armor, mislim da ne mogu se popnu ovde. Ajde, samo se zapali i eksplodiraj. Najveće smaranje je to što konstantno morate da čupkate ovako ove seedove i što konstantno morate da ih uzimate. Zato što ne mogu od svakog ovog da se dobiju. A vama treba po 8 komada, što je realno puno, da biste napravili sljedeći seed. Ima 20 seedova, neće ima još 4 komada, čisto bismo imali za sljedeće 3 recepta i onda idemo dalje. Idemo da pajkimo dok noć prođe, da ispečemo ovo malo irona, da napravimo još neki armor i onda smo spremni, idemo u cave i idemo da pravimo druge seedove. Možda bi isto bilo pametno da ponesemo zemlju, jer tipa ako se nađemo negdje u netheru i ako budemo morali nešto zasadimo, ups, ode konja, nema veze. Ali, ako budemo u netheru i ako, na primjer, budemo htjeli da pravimo blazeove, mi ćemo verovatno morati da to sad
sadimo u zemlji, jer ne znam da li na soulu, soilu ili bilo gdje može se saditi, mislim da ne može. Tako da ćemo da ponesemo i zemlju. Ok, završava se posljednji ovaj, tako da mi sada imamo dovoljno da napravimo chestplate, što je realno dobar armor. I ostaje nam još jedan ingot od kojeg možemo da napravimo, verovali ili ne, znači iron golem seed. Što je isto super, zato što je to bukvalno beskonačna farma irona. Ali opet forica što to jako dugo mora da se čeka, što realno smara. Pogledajte ga Golemković kako mu viri nosić. Znači neko bi odavde pomislio da on ima mali nos, a zapravo ima onu veliku nosinu. Porešte iskreno, ako budemo majnovali, umjesto što čekamo da se ovo završi, ja mislim da ćemo pre da nađemo irone, nego prosto da čekamo se ovo izlegne. Tako da ćemo svakako da idemo da majnujemo. Ok, spremili smo torčiće i mislim da možemo da krenemo. Ja planiram da sada da strip majnujem ovako, znači na dole, jer sam kreten očigledno. A mislim, ako se bude desilo da padnemo fazom ili nešto, onda bi nam ova voda definitivno značila. Ovdje se... O, koja sam ja srećnica, znači. Da sam tela da namestim ovo, ljudi, ja ne bih uspela, verujte mi. Znate što je fora? Fora je što možemo da dobijemo Enderman seed, tako da moramo ubiti Endermana. Ej, ej, come here, come here. A, uplaši me, čovek, to jest čovek, Enderman, šta god daje. Molite, samo mi dropi perlu, dropi mi perlicu, please, dropi mi perlu. Nemoj da urlaš više, bole me uši od tebe. Iskreno, nisam ni očekivala da će mi dropovati perlu, smrdljivi Enderman. Aw, come on. Oh, yes, let's go. Eh, kao što vidite, vratili smo se, živi smo, zdravi smo, naše životinje su tu. Pravimo portal. Ups, okej. Dobro, dobro, dešava se i najboljima, nemojte mi se smijati za ovo. Znači, pravimo portal, bitno samo sad da ne pogrešimo, da ne bismo morali opet da lomimo sve. Jao, sad treba da nađemo gravel, jel moguće da od svega, znači sve imamo ovo što nam treba i nemamo samo prokleti gravel. Hvala Bogu, po blizini imamo rečicu, tako da ćemo sada da probamo da nađemo flint and steel. Lije samo, let's go. I mislim da je vreme da se uputimo ka netheru. Mislim da je zombi porastao. Zapalimo portal, izbacili smo nepotrebne stvari, uzimamo hranu, možemo poneti i ferns. Mislim da nisam spremna, ali gdje smo? Okej, odličan spawn, iskreno. Jao, nemam golden armor. Mislim da ću malo se zagradim, dok ne nađem neki golden armor, pa ćemo onda da se tradujemo itd. Treba da napravimo samo cipelice, znači bukvalno sam malo pre napravila cipele i zaboravila sam kao da treba da imamo ovo, ali nema veze, okej. Uspjeli smo, skupimo još golda, tu nam je portal, to je dobro, jao, evo je ova dosadna. Ne, zaboravila sam jednu stvar, vraćamo se opet nazad. Mislim da možemo napraviti piglin seed, ali jedino što je logično je da se to pravi s goldom, nije, možda s ingotom. Od čega bi mogla da se napravi piglin seed? Ako nije od nageta, ako nije od ingota, možda treba da bude blok, mislim sumnjam, zato što bi to baš bilo previše, ali ajde da probamo. Ne znam, valjda će mi kliknuti u jednom trenutku. A, nema veze, možemo da razbijemo ove golde i da smo da se tradujemo sa onim piglosima. Okej, here we are. Tu se treba popiti do gore. Još i nešto da me spiči i pašću i umreću. E, vi ste mi falili. I spawner tamo, da. Da, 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 ja pašću. Udara mi ko noob najveći, ovako brzo. Bojim se, tu sam na ovom tankamu stiću. O, neko me gađa. Jedi, Saro. A, ne. Mrtva sam! Okej, jedva. Can I make it like that? Ne. Onda se vjerovatno pravi od pudera. Please, molim vas, redite mi se pravi od pudera, ja ne mogu više se borim s njima. Kako se pravi onda? Ako se ne pravi od blaza, ako se ne pravi od blaze roda, onda se vjerovatno pravi od nečega što se nalazi u samom fortresu. Ajmo da probamo. Ili možda nether brick? Ja samo da ne bude onaj warp, ne warp fungus, nego onaj reza za ove napitke, ono crveno, kako se zove? Ajde da probamo ovo, dakle stavit ćemo ovo da se ispeče i da vidimo da li od toga možda možemo dobiti neki seed. Okej, evo ga. Please, reci mi da ovo radi, probala sam svaki mogući recept. A, evo ga blaze seed, let's go! To je blizu blaze seed. I ako ste mislili da se naše avanture u netheru završavaju, grdno ste se prevarili. Zašto? Zašto moramo da prođemo način kako da napravimo enderman seed. Dakle, enderman seed je iskreno nešto savršeno. Ne, nisam mislila da se pravi od ovoga. A, pao mi je na glavu. A zašto ja odvrnem slušalice svaki put kad igram? Oh my god. Ok, ja sam htjela da se pomerim, samo da vidim, znači, na kojoj treba da siđem, ali mislim da sam sišla malo brže. Dođi vamo, dođi vamo. Dok se mi tradujemo sa njim, to je dok nam on izbaca sve ove iteme na površinu, mi možemo probati da napravimo, ok, imamo samo još jednu turu sidova što je malo smor.
Ne, ovo bi isto bilo previše easy, Chris Marin. Ne. Ne, ovo smo već uradili. Tako da ne znam iskreno što bi moglo da se uradi da bismo dobili Ender perlu. Ok, mislim da ćemo definitivno morati da idemo dalje i da tražimo onaj Enderman bion, zato što definitivno u ovom biomu ne možemo da nađemo ništa. Sumnjam da su pečurke, zato što pečurke baš nisu kao svojstvene za Enderman biom u Netheru. Tako da nastavljamo našu avanturu i idemo da vidimo šta to nama treba da bismo mi napravili Enderman ovaj đavo. 3000 godine kasnije. Ok, može biti ovo, može biti čak i ovo. Šta još može bude? Može bude fungus, može bude ovo. I šta još može bude? Možda onaj drugi fungus. Ali ja ovdje ne vidim nijedan onaj drugi fungus, što je malo smora, nađit ćemo ga. Nema veze, dok ga ne nađemo, dakle probamo napravimo prvo bazu, to jest ovo što je sigurno tako, i stavljamo tu sledeće stvari. Ovo nije. Ovo nije. Ovo nije. Oh, evo ga, Enderman seed. Let's go! Nema potrebe više u Netheru da zacijemo i da ubijamo sve ovo. Mislim, znam kao da bi nam bilo mnogo lak... Mislim, ne lakše, ali brže da u Netheru pobijemo sve ovo, ali definitivno ne. Znači, ja se vraćam u Overworld, gajim Endermene da porastu. Tako ćemo imati sve što nam treba. Uf, uspeli smo čak da nađemo i selo usput, tako da ajde da vidimo da li u selu imamo bilo šta što je korisno. Nešto hrane, okej. Okay. Mislim, realno svakako će znači. Mi uzimamo naš hoe koji smo nosili u Nether i sadimo Endermena. Yes. O, kako, što mi se očima, kako su mi bele oči, what the fuck. I Blazić, pogledajte kako Enderman izgleda kao Herobrine ovdje, znači pola Enderman, pola Herobrine, mnogo čudan. I druga sekira mi je totalno pukla, ali mislim da je to definitivno i da ćemo imati dosta svega ovoga. I mislim da je vreme da krenemo u 10. Fendera, ne znam da će biti dovoljno, ja ne mogu više da učem s njima, tako da idemo da tražimo. Novi put. Bro, tu je negde. Te, ovo je brate reklo da je dole, ja idem dole u minus, bukvalno. Please, please, please mi to reci. Jao, nikad ne bojam zmaja, zašto sam tu psom? Pogledajte kako se tlucaju endermeni, koliko su slatki. Hello? Ja se izvinjam, molim vas. Mogu ja nekada snimim mod? Pa da on radi! Nema zmaja, nema onoga kod zmaja, tako da ja ne znam šta se desilo. A mi ne možemo računati da sam ja kao prešla ovaj game, zato što ja nikad ne pređem Minecraft. Nema veze, okej, okay, obzirom to se zbagovalo, a mislim mi možemo da uđemo u Creative, samo da vam pokažem koje sve seedovi postoje. Znači imate Wither seed, imate Ender Dragon seed, imate Piglin seed koji ne smo otkrili šta radi, imate Evoker seed. Što je iskreno jako interesantno. Ima Dolphin Seed, Villager, Iron Golem, dakle, Chicken, sve u suštini sve životinje imate, imate još neke seedove, imate Spider Seed, na primjer, što je baš zanimljivo. Međutim, nema zmaja! A svakako, hvala puno na gledanju, lajkujte video ako vam se svidio, subscribeujte se i zapratite me na Instagramu. Mi se vidimo u nekom drugom modu. Ćao!